Lijepo, slobodno. Nisi ništa, evo. Sve sam lažov, nisam. Drukara nisam. Laž. Kažem ti da sam ti rekao to, šta ti ima da pričaš naglas? Pa ne, zato što ti pričaš jednu priču, nemoj se predstaviti kao fini, dobar, da ti misliš na Minu, ne misliš na nju. Šta meni prodaješ Debra. Priču da misliš na nju, ne misliš Debra. Na nju. Bole te kurat za nju. Šta te, otkud ti znaš? Pa zato, nemoj meni izaći kao vidiš da ja kao ovo, ono. Ne misliš ti na nju, bole te kurat za nju. Otkud ti znaš, možeš ja poliram da ne misliš. Pa onda, eto, onda opet me lažeš. Pa dobro, što uvod sam te pa slagao u pičku materinu sad. Onda kaži, volim je. Sad ste sve lagali ovdje ljudi, sad te ja nešto nerviram ovdje. Pa reci lepo, brate, istina, čemu je problem. Što si rekao, pa te sam promenio blavim. Se 180 stepeni, da ti kažem ja. Jesam, jesam. Pa jesi, od kad su počeli fanovi ti donose dresove i to, skroz si drugi lik. Da, sigurno, pa jeste drugi. Sigurno. Pa jeste. Toga. Ja sam, druže, ovdje od prvog dana do zadnjeg dana isti. Vidim. Isti. Vidim. Isti. Vidim. Isti. Neko, kad neko krene da mi prodaje priče, ja ne reagujem. Šta sam ti prodao u životu? Evo, sad koju? Si dođe, kad smo izašli rekli kao ti kao misliš to. Na nju. I da sam ti prodao. Nemoj i... meni to pričati, jesi mi sinoć rekao drugu stvar. Jer me boli kurac i dalje voliš i dalje ne voliš. Ja se zajebavaš. Ne, ne, ni, ne, šta, ti ne si me zajebavaš, sprdaš me kao... Ti, Mići, ja ti kažem... E, Miki, stvarno se zaljubio u klinku na kraju kraja. Što ne kažeš to? Pa eto, blame. Pa što te blam da kažeš da si zaljubio? Što me zajebavaš? Zaljubio si se. Pa? Što bi te zajebavao? Onda kaži tako, a ne da joj kažeš ne voliš je pa da tu seče ruke, lomi, pičke materine. Dobro, isekla si zlomila na kraju, ona zna, brate, da si zaljubio. Dobro, treba si reći. Što mora i debela da zna kući. Evo, sad zna. Što mora i moja bivša devojka isto se seče kući. Dobro, pa to... A razmišljaj malo, malo razmišljaj. Znači, da se ne seku obe jedna. Ti ne znaš šta pričaš. Pa puši, kurac, prvo dobro znaš šta znaš. Znaš o čemu se radi što i sad to se glupo. Što nisi njoj na uvo rekao, volim te budalo ovo ono, a ne da ide da se seče, nego raskidaš s njom na dva Debra, dana. Rekao sam je posle nema sečenja, zato si promenila. Aj razmišljaj malo, ti. Šta oho, šta oho? Što je nisi rekao odmah, nego se sekla pet puta. Pa zato što sam nisam znao da će se seći. Kako, posle prvi put kad se posekla, što je nisi rekao odmah, nek funkcija se seći još tri puta. Gde sam znao da će opet se seći. Dobre, ja sam pogrešio, ti pa jesi pogrešio. Druže, snimljeno sve. Čuli na šta pričamo, šta radimo, tako da nek ljudi sami odluče šta. Sad menjaš priču, ideš u pičku materiju, isto ja ti samo za sinoć kažem. Pa je voliš ili ne voliš, o čemu se radi ovdje? Vrlo volim, tri mjeseca spavam. Pa što onda si meni rekao 10 puta da je ne voliš? Šta? I meni će stiti što sam joj rekao izolaciji, Jackson ti nikad nije rekao da te voli, da neće odmijeniti. To je bilo pre mjesec dana. A, sad se promenilo. Pa promenilo se. Kad, od juče? Ne, promenilo se za mjesec dana. Za mjesec dana? Da, dobro. Eto. Ona se sekla i pre 3 nedelje i 2. Ne, ja sekla se pre 2 nedelje. Dobre, ne da raspravljam, u pravu neće ti jas. Neće raspravljam, svaki put kad sam ja u pravu ti neće raspravljam. Ti nisi u pravu. To radiš uvek. Ja se sklanjam kad nisi u pravu, ne da nastavljam priču. Pa, zabole me ja kureci za tebe i nju. Ja ti kažem. Ma njoj argumentuj, nemoj meni. Po njoj argumentuj, nemoj meni, ne zabavljaš se sa mnom. Ja ti za sinoć kažem. Zašto? I da sam ti rekao, šta ti ima na glas to da pričaš, da ponavljaš? Zašto si izašao i rekao, eto vidiš kao rekao sam ti na vratima. I da. Rekao sam za drugu stvar, sam rekao na glas, za prvu sam ti ustima rekao, ko ti ono što pričaš? Devojka je budala zaljubljena u tebe, degenerika kojeg boli kurac za nju. I to je cela živa istina. To ti misliš? Ne, da mislim, onda to ja znam. Dobro. Jesi ti 100 puta rekao da je ne voliš? To opet nema veze s tim šta sam sinoć rekao, ti to govoriš danas na glas, da ističeš to na glas. Zato što ti ovdje izašao, vidiš da ja, mi na ovo, ono, mani me lažija, sit sam svoji lažija, ne tuđih. Kako si ti, pun si sranja, tebra, majke. Tako je, ne znam šta tam kad ti nisi pun sranja. Juče si došao s pričom, šta ti tripuješ, brete, šta ti tripuješ za te, ne gotivo ovo, onda tamo pričaš, gotivimo te ovo, ono, a niko ne priča u množini, tebra. Ja tebi sam pričao i onda kažeš, ćeš ti ljutiti, da sam ja tebi pitao, e, Miki, ćeš ti ljutiti, ja budi samo u izolaciji. Nic sam te pitao ljutiti, izvrćeš tako reč, to me nekad brine kod tebe. Ne, rekao si, tačno ovako, ako, nemoj da se ljutiš ako nas sudbina sastavi. Negde, pominjao ja ljutnju. Znači, ljutnju. Vi ste se već dogovorili da ćemo ja i ti biti sluge. Super, a ja nisam pominjao znači, ljutnju. A mene niko nije pitao. Dobro, ti se dereš. Možda ja pričam najnormalnijim tonom. Ti pričaš njima, ja pričam s tobom. Ali vi ste se dogovorili bez mene. Okej. Okay. Bez zato mene. Zato sam ti ja došao i rekao i popričao s Bojanom. Rekao, brate, hoću ja znam koji ti imaš sa mnom odnos, da smo i dalje cool ili nismo cool. Ja smo, stani. Mogu mi pričati jednu priču danas, sutra. E, tebra, ja neću, kažeš, ne radim. Ne voliš čas je voliš. Što mi pričaš uopšte dalje voliš ili ne voliš? Što mi pričaš? Za to možeš da mi kenjaš. Pa ne možeš da mi kažeš jedan dan za ovo jedno voliš. Naravno ću ti kažem odjebi. Što si ja sam nisam svestan klinka od 17 godina, ne znam ja na čemu sam, razumiješ s njom. Onda druže, nemoj mi jedan dan kasti voliš i drug dan je ne voliš. Ali ja ti kažem ovako generalno,
za menjanje reči. Ja se nisam pomenuo ljutno, ja sam tebi rekao na čemu smo ovo, ono da znam da ja tebe ne forsiram, ako ti mene ne gotiješ, razumeš, da mi budemo zajedno u izolaciji. Nemam ja problem u izolaciji. Jer si bio do jaja do pre tri nedelje sam. Onda si mi pričao neke priče. Onda smo pričali neke priče. Ja to kod mene to zatvoreno. Onda si mi rekao tebra, ti si stvarno do jaja ovo ono, stvarno si mi rekao neke stvari, brate. Jesi ja mene nisi do jaja. Okej, brate. A što moraš na glas da kažeš? Zato što mi si ti meni pričaš priču jednu čas ovog časa, što si ti mora meni to da prokomentarišeš? Nekad me šokiraš, što na glas, što bi to rekao? Zato što ne da me pravi niko budalom, šta meni pričaš? Pa ne pravite budalom, da razmišlje malo mozgo, možda sam se ja ispalio, možda sam ja ispod degenerik. Pa jesi, onda plaziš to da kažeš. Pa zato što me nervira to. Možda se kajem što sam to rekao. Pa onda bole me kurec. Pa šta, što? Onda pazi šta govoriš. Kaži, što moraš na glas to da kažeš? Druže, ideš kući svejedno, šta te boli kurec? Izvinjavaj se njoj, nemoj meni, ne zabavljaš se sam. Izvinjavam se, pričam najnormalnije s tobom. Ti si taj koji se uvijek dere, okreće leđa, radi na galamu, ja pričam normalno. Tako je, ja radim na galamu zato što ti ne si navikao pored ovih debila da radiš na galamu, pa viš da sad i mjeriš šta. Ja prvo ne radim na galamu. Koji ti problem imaš sa mnom? Nemam problema, tebe obožavam. Šta je problem? Što ti onda meni kažeš, čas je voliš, jasno, što ti mene maltretiraš sa tim? Što mene boli kurac, da li ti nju voliš? Ko te maltretira? Ja ne možeš jedan dan da mi kažeš, ne voliš drug dan, ne sad je voliš. Ja sam ti prvi put prišao, što ja Janjuša maltretiram s tim. Ja tebi nikad, nego ti sprdnje, što si srećan, a si srećan, a ja se smijem, ono, ne znam ja šta mislim, te bra, ide iz reality, ja nisam imao pojma da ja sinoć neću spavati do 6 sutra. Druže, pričaš 3 mjeseca da je ne voliš, da ti je sve zajebancija, sad je odjednom voliš. Dobra, kako smo mi počeli, ovo bilo neobavezno sprdnja, razumeš? Normalno sam se vezao za osobu posle 3,5 mjeseca spavao. Dobro, važi, okej. U redu, evo, izvini, ja pogrešio. Nisi pogrešio, nego ne treba na glas da pričaš neke stvari za koje se možda kajem što sam rekao čim je izašla iz reality, amator. Onda pazi šta govoriš. Pa pazim. Sad mi je lakše bilo. Samo sam ti sad rekao, ha, viš da nije ljuta i ti kao, šta nije ljuta? I kao, što, ja gledam, što radi? Rekao si to i njoj ranije i ovo. Dobro, ja sam njoj sve priznao ovdje. Ja sam njoj sve priznao, brate. Razumeš, sve ono što sam radio i... Zbog mene je se sekla, sigurno. Dobro. Nisam baron, nisam drukara. To ću uvijek, znači, da se tripujem za to kad me neko... Boli me kurac da mi kaže Saška da sam lažao, no šta ti ima da mi kažeš? Nisam te slagao ništa. Pa, koliko je bilo? Šta kažeš? Ne smijem da pričam. Šta? Pa u vezi Nene. Šta? Aha. U vezi čega? Nena. Šta? Ne smijem da pričam, znaš. Da mi poslovan će kaže, da kaže što sam ja rekla. Šta? Telo bezbiljno da izbaci napolje, to što pravila galamu tamo. Vikala. Kad? Pa kad smo bili mi u trećem. Jao i divno.